Gospodine Solomon, vi ste prvi puta na Doku Festu i u Prizrenu uopšte. Recite nam najpre kako se osjećate ovde i kako vama, pošto imate veliko iskustvo sa festivalima, izgleda ovaj naš prizrenski? Ja sam prvi put na ovom festivalu i jako se dobro osjećam. Ja sam za ovaj festival čuo, naravno, jer on već postoji 9 godina i ima jako dobru reputaciju i mi dokumentaristi koji pratimo šta se dešava po evropskim i svetskim festivalima znamo za ovaj festival. Ja sam jako zadovoljan što sam došao i mislim da je jedan od primera da je program ovde zaista vrhunski i to što je jedan deo programa posvećen Afganistanu, u kome je prikazan i ovaj film koji sam ja producirao, War and Love in Kabul. Znači, jedno je od najaktuelnijih, najkomplikovanijih tema uopšte trenutno u svetu. Ovo je jedan festival koji definiše, menja i neobično značajno utiče na kulturni identitet grada. Takvih festivala ima po svetu, recimo moglo bi se uporedi sa festivalom u Sarajevu, koji je centralni događaj u tom gradu godišnji. Moglo bi se uporedi sa festivalom u Torontu, gde je isto slučaj, a moglo bi se uporedi i sa festivalom u Berlinu, u gradu u kome ja živim već 20 godina, u jednoj metropoli u kojoj je kulturna ponuda enormno velika, ali svejedno je taj filmski festival nešto što kulturni identitet toga grada definiše. Znači, bez obzira na sve što se u Berlinu događa, kada bi se ukinuo Berlinski festival, to više ne bi bio isti grad. Tako je i sa ovim festivalom ovde u Prizrenu. Dakle, to je fenomenalno. Mislim, kako ti festivali utiču, unapređuju kulturnu klimu u jednom gradu, kako grad otvaraju prema svetu i kako svet dovode u jedan grad. Ja mislim da je ovaj festival od apsolutno egzistencijalnog značaja, ne samo za grad Prizren, nego i za celo Kosovo. I baš sam jako srećan da sam ovde. Moj film je juče, odnosno film koji sam ja producirao, a režirala ga je moja koleginica Helga Rajdemajster, prikazan u jednoj izvanrednoj atmosferi. Posle projekcije usledila izuzetno konstruktivna i živa diskusija i sve je apsolutno bilo na najvišem nivou. S obzirom na celokupnu situaciju oko Kosova, da li ste očekivali neke suprotne efekte? Pa nisam. Ja sam ipak dosta dobro informisan. Mislim, pratim šta se dešava i naročito u našoj struci i u ovom festivalskom svetu. I od kolega znam kakav je ovo festival, na kom je nivou. Otprilike to sam i očekivao i nisam nešto posebno iznenađen, da tako kažem, nego mi je prosto drago da sam i došao i da sam u prilici da se lično da to doživim. Gospodine Solomon, koliko poznajete kosovski film? Nažalost, ne poznajem to, zato što na ovim festivalima na kojima sam ja bio u zadnje vreme nije bilo kosovskih filmova. Ovo malo što sam pročitao, eto to što čujem od kolega, ali nije kosovski film još uvek prisutan u Evropi kao nekakva, kako bih rekao, kategorija da se o tome priče, da ljudi to znaju. Pre svega iz jednog vrlo jednostavnog razloga što je tih filmova malo. Znači, produkcija je još uvek mala i ja mislim da kosovski film prvo treba da ide u širinu, znači da se više proizvodi, a drugo da je potrebna jedna ozbiljna strategija koja će kosovski film prezentirati evropskoj i svetskoj javnosti. A kada smo kod ovog pitanja, pošto živite u Berlinu, koliko poznajete situaciju, da kažem, filmske industrije na prostoru bivše Jugoslavije? Pa ne mogu da se pohvalim da baš nešto puno poznajem. Mislim, ja sam već 20 godina u Berlinu. Ja pratim, naravno, pokušavam da pratim koliko mogu. Pokušavam da budem informisan koliko god mogu. Odlazim dosta često na festival u Sarajevu. Znam tamo situaciju. Sarađujem sa filmskim radnicima, sa filmskim ljudima iz Sarajeva najviše. Što se tiče Srbije, neke kolege sa kojima sam ja studirao i radio, pratim, znam šta rade. Ali to su potpuno novi neki mehanizmi nastali koji ja ne razumem do kraja kako se filmovi tamo realizuju. U Hrvatskoj sam bio nedavno na festivalu Subversive, bio sam duboko impresioniran, to je izvanredno bilo. I povremeno ono što dođe za Berlin, što može da se tako čuje se nešto, pa nabavim neki DVD i tako, ali ne mogu da kažem da imam baš neki iscrpan pregled. Pošto spominjete Sarajevo Film Festival, ako biste ga uporedili sa Doku Festom, kako bi to izgledalo?
Pa ima više sličnosti nego što ima razlika. Znači ono što je najvažnije, ako uporedimo recimo Sarajevski festival i Prizrenski festival, to je da su to festivali koji su centralni kulturni događaji u godišnjem životu tih gradova. Oni neobično doprinose identitetu, kulturnom identitetu tih gradova i tih država, ne samo gradova. Znači otvaraju te zemlje prema svetu i dovode svet u te gradove. I to je apsolutno važno. To je mnogo važnije čak i od toga kakvi su filmovi. I naravno da je uslov za to da to film, budu dobri filmovi, ali ti kulturni fenomeni filmskih festivala su izvanredno važni postali. I naročito za ovakve sredine kojima je razmena sa svetom egzistencijalno važna. Znači, ja vidim tu dosta sličnosti, recimo sa Prizrenskim festivalom i sa Sarajevskim festivalom po njihovom značaju u životu tih zemalja i tih gradova. Naravno, to su sasvim drugi koncepti, mislim, ali to je sad druga priča. I na kraju, gospodine Solomon, pošto radite već 20. godina u Berlinu, poznate situaciju u bivšoj Jugoslaviji, sada u Nemačkoj i zapadnoj Evropi. Koje su prednosti, a koje su mane rada u inostranstvu, a ko je na ovim nekadašnjim jugoslovenskim prostorima? Pa ja mogu samo da poredim kakvi su bili uslovi nekada, pre 90. godine, i kakvi su uslovi. Pa to je duga priča, ima tu i sa jedne i sa druge strane, ima i prednosti i mana. Mislim, to ne može da se tako jedan prema jedan kaže da je ovo bolje ili ono lošije. Mislim, to je jako teško reći. U uslovima filmske proizvodnje u nekadašnjoj Jugoslaviji bilo je jako puno prednosti i bilo je puno mana, a u zapadnoj Evropi isto tako. Mislim, u zapadnoj Evropi je pre svega veliki problem komercijalizacija TV programa i uopšte kino programa i jedan stravičan pad nivoa u zadnjih 5 do 6 godina.